Zdravo, zovem se Filip, dolazim iz Poljske. Studiram na 4. godini slavistike na Šledskom univerzitetu u Katovicama. Imao sam priliku da gledam 5 mjeseca Kragujevac i ljudi koji ovdje žive. Šta mogu da kažem? Baš mi se sviđa ovdje, baš mi je drago da mogao sam da poznam nekoliko ljudi iz Srbije, iz Kragujevca i mislim da to je bilo dobro vreme. Ja sam Betina iz Bugarske, studiram srpski jezik i književnost u Bugarskoj. Ovdje sam iz februara, veoma mi se sviđa faks i Srbija i sve. Ako imam opet mogućnost da dođem, doći ću. Zdravo, zovem se Albena, ja sam iz Bugarske, došla sam pre 4 mjeseca ovdje i mnogo mi se sviđa vaš grad. Kragujevac je mnogo bolji od Sofije jer ljudi nekako su mirni i nasmejani, veoma mi se sviđa ovdje i neki dan hoću da živim ovdje i to je moj san i vi ste čudan narod, stvarno mi se sviđate, vaša hrana malo mi je bilo teška jer sam vegetarijanka, ali nema veze. I to je to, hoću da vam kažem da sam veoma očarovana od vama. Ja se zovem Estera i kako je ranije Filip rekao, ja isto studiram srpski i sad sam na 5. godini, znači trebalo bi da završavam. Nije to moj prvi put kad sam u Srbiji, ranije sam isto studirala u Novom Sadu, a sad je došlo vreme da studiram u Kragujevcu jer je ponuda bila lepa i mislim da je grad lep i na univerzitetu sve je bilo ok. Ja sam jako zadovoljna. Isto putovala sam možda sad malo manje jer imali smo puno obaveza na fakultetu, trebalo je da položimo ispita i tako dalje, ali kad sam bila ranije u Novom Sadu puno smo putovali, tako da cela Vojvodina je naša isto i smatram da je Srbija jako lepa država i doći ću sigurno još više. Zdravo, ja sam Javier, ja sam iz Španije, student matematika u Kragujevcu i mi smo 4 Španac ovdje. Ja učim srpski sa 4 mjeseca i to je to. Ćao, ja se zovem Zina, ja sam iz Njemačke. Studiram ovdje njemački jezik i književnost, ali u njemački ja studiram sociologiju i ruski jezik. Došla u Kragujevcu u kraju januara i ću biti ovdje do kraju juna. Centar za srpski kao strani jezik oformljen je pri Filološko-umetničkom fakultetu na Univerzitetu u Kragujevcu i funkcioniše tako što 2 semestra imamo studente iz inostranstva. Neki od njih studiraju srpski jezik, neki su na drugim fakultetima na univerzitetu pa pohađaju kurs srpskog jezika kao jednosemestralni ili dvosemestralni. I ja mogu iz ličnog iskustva da kažem da sam zaista zadovoljna. Imali smo 3 grupe studenata na 3 različita nivoa znanja i oni su zaista bili jako zainteresovani, aktivni, uključivali su se kako u samu nastavu, tako i neke vannastavne aktivnosti, pa smo posjećivali neke kulturne događaje, gledali amatersko pozorište, išli na veče hispanista, pošto smo imali grupu Španaca i tako dalje, tako da zaista je bilo jako interesantno i meni je bilo veliko zadovoljstvo sarađivati sa njima kao i uopšte sa celokupnim kolektivom na Filomu.